namestili ste Atlas pre nekih 15 minuta. Kakvi su sad, eto, vaši osjećaji vezano za to, šta osjećate? Bolje vidim. Čekaj malo. Tako mi je lijepo u očima i super vidim. Što nisam već koliko godina, da mi je bilo strašno zbog ovih, verovatno zbog ovog lijeka što sam uzimala. Da. Znači, vidim se poboljšao, jel vam je olakšeno pokretanje glave? Da. Da, lijepo. Još malo ruke trnu. Ali bitno da je krenulo poboljšanje. Da. Hvala vam Bogu. Da, vas pitamo sad, razgovarali smo s vama. Da. Pretret mana, ajte molim vas. Sad je već malo bolje. Mislim da mogu i rukama i glavom da mi je malo drugačije, a sad vidjet ćemo do kraja šta će biti. Može se to nešto i pokvariti dok... Neće se pokvariti. Neće, mislite. Ne, mislite, stop, pa vidjet ćemo. Sad kažem, nisam mogla rukama, ni kad se tuširam, ne mogu tu da dokutim. Sad baš fin, bez brige. A sad? Da, mogu vidjeti. Evo da vidimo ruke. Baš mislim. Do dolaska ovdje niste mogli da pokrenete ruku iza leđa, tako? Da, mogla sam, ali i slabo. A sad? Slabo, a sad skroz mogu gore između plečki da stavim. Znači, to je trenutno poboljšanje od nameštenja atlasa koje imate. A što se pokretanje vrata tiče? Da, mogu i slabo. Jer vam to bilo teže ranije? Jesno. Onekad nisam mogla da se okrenem glavu. Pošto tu imam to malo to kao okoštavanje, oni kažu, ali to nije to, to šta je atlas, mislim, pa sam, vidjet ću. Da, znači, generalno, šta bi vi rekli za... Sad je dobro, a sad ćemo vidjeti. Mislim, preporučila bi svakome, nek proba, neka svako vidi, opet nekom će pomoći, nekom neće sigurno za šta bude. Svako mi je pomoglo ko je došao ovdje, a vi ste odmah osjetili poboljšanje. Nadajmo se da kada dođete za mjesec dana na kontrolu, da će da budu još mnoge druge poboljšanje. A ovo što ste sad osjetili, to ćete moći čitavog života. Da. Mi vam to garantujemo. Hvala vam puno.